I gdje ste ljudi na našem klipu? Ja sam Milke i vi gledate Counter Strike, yeah. Ja sam dobio naočare cvike, a? Možete ih vi dobiti lagano. Aha. Nije bilo da klipovi zato što bilo malo... Nije bilo do snimanja, iskreno kažem. Tako da znate, igramo na serveru Counter Strike koji se zove... server se zove Reality. Tako da ono, evo sad sam ja stavio pa način, bo mi sve mračno. Da, i ovdje imate beskonačno... shit, beži! Ćao. Tako sad mi možemo prođemo vama. Imam Big Zombie, kao što vidite, server je dobar. Možete da, znači ono, imate tamo pakove, kupujete jetpack i tako to. Posle 12 sati, ono, klasično imate i ove, imate, kako mogu da kažem, ove, udi bega, šta je ovo, imate VIP-a, tako da možete kupiti ekstra iteme sa VIP-om. Da, sad nas ovi jebu zdrav mozak. Sad ćemo vidimo da ih saranimo. Oho, čekaj da pravimo. Čekaj. Da ću uspjeti. Ako uspijem pevat je. Ja, za koliko, vrete. A mrzim da kupim bombu, sada trošim mnogo onih IP ujebo, šta zdere ovo. Čekaj. Nije dobro. Mrzim da trošim mnogo IP-a, da. God damn it. Da, postali smo je jump zombie. Vidite, on ima jedan put, dva put i sad tri put. Žik, fuck. Sani. Ne usporavaju nas ovi, vum. Da, serija je jako dobar, znači ovi imaju ljudi bazuku, ono, možete kupiti golden kalaš i sve tako, znači, no, server ono ubija. Ako hoćete zombi. Da se zabavite. Evo malo sam utišao da me ne smara, znači ja sam ovo se relax. Milke obično sam posle 12 tako. Ono, na ovom serveru. Posle 12 mi je nekako baš ono cool. I dobijem i VIP-a i trošim lepo pare. Kažem te vam kažem, znači ako vas neko ovdje ubije, možda ne znam da li gubite ovaj ammo pakovan. Tako da ono, igram malo duže na serveru. Možete čujete, Ćale pustio pesmu. Fuck, jebo majko, šta je ovo? Vidi stolicu, babo. Vidi. Ja, ali Ćale zna da pusti pesmu, jebo majko. Znači, ono. Sad njegam šta ja najem ovdje. 2-3 mi skoro, jo. Dobro, nije loš. Ljudi, dobio sam na LoLu PB account, brate, yes. Ali znaš šta je problem? Pola njih ne može da igra. Nema, pola njih nema, treba čekam po 20 minuta, pola sata da bi našao mi se jedan game jebeni. A izašao je Gnar, govnar, onaj, heroj. I tako, ono, ekstra, znači, ono. I hvala liku, care. Tako da, možete očekivati još malo neki, ne znam, možda LOL account ili nešto tako ću da delim. Tako da, ono, znate. Ajde, čekam sada da krene još jedna runda. Ok, znači, sad ćemo da imamo. Ne znam gdje su oni likovi, vidite, gore ova budala jedna. Ja nimam. Ađe bre došaj. Mariona. Ništa ljudi, eto to je bilo to u sljedećem klipu i boz!